Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, danas vas vodimo na Srpsko more. Glavni junaci priče su varošica Golubac, reka Dunav i to u delu gde kažu da počinje da bude najlepša, i jedan istoričar, Kocmanović Jovan, koji se zaljubio u lepotu ovog prostora i svojom voljom i kreativnošću uspeo da stvori jedinstvenu ruralnu turističku ponudu nazvanu Vila Peristeron, biser seoskog turizma koji vam sa zadovoljstvom predstavljamo u minutima koji slede. Uživajte! Za one koji dolaze iz Beograda do Golubca i Vile Peristeron koristite autoput E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja za Požarevac. Dalje pratite pravac preko Požarevca, Velikog Gradišta i pošto magistralom prođete kroz centar Golubca, s leve strane, na samoj obali Dunava, ugledat ćete tablu za današnje odredište, pored koje su uređena parking mesta za goste. Vila Peristeron udaljena je od Beograda 132 km, što je oko sat i 50 minuta lagane vožnje. Jovo, dobar dan. Zdravo! Peristeron usidren, sve je na mestu. Tu je sve. Dobre. Dobrodošli u Golubac i pre nego što počnemo, što kažu da krenemo. Koja je to rakija? U zdravlje. Ovo je kapetanova rakija. Nije za svakoga i nije obična. Čast nam je i živjeli na mestu gde je Dunav najlepši. Gde su kapetani najneustrašiviji. Prava za mirnu plovidbu. Jel shvataš zašto je kapetanova? Shvatam. A rekao bi da je ovo posebna prilika i tebi i meni. Rekao sam ti, nije ovo za svakoga. A pogledaj te kako smo nagrađeni sad divnim jesenjim sunčanim danom. Izgleda da si zaslužio. Boje pršte. Takav dan je uvek kad dođu gosti poput tebe, odnosno dobre duše. Hvala ti na tome. Kapetane Jovane, još ćemo te upoznati sa gledalcima. A šta znači Peristeron? Peristeron, to je moja firma. U bukvalnom prevodu na naš jezik, Peristeron znači Golubac. A tom rečju Peristeron, stari Vizantinci, nazivali su našu tvrđavu. I onda kad sam se ja razmišljao kako ću nazvati svoj prvi brodić, to ime je došlo samo od sebe, odnosno jedan moj dobar prijatelj je predložio. Zašto Peristeron? Zato što je istorija, zato što je Vizantija simbol za istok, a Golubac je na istoku, zato što je nešto što asocira na pravoslavlje, odnosno sve što je sa Vizantijom vezano je za pravoslavlje. I tako sve to se poklopilo sa mojom idejom da na taj način nazovem firmu koja treba da protežira ideje u skladu sa svojim nazivom. Peristeron je ispao i logičan naziv jer si ti po zanimanju istoričar u vodama ruralnog turizma. Tako je. Jako uspešan istoričar. Hvala. Molim. A sada ne gubimo vreme. Kakav nam je plan, kapetane? Idemo u smeštaj pa se vraćamo u brodić. Vaši. Živeli još jednom. Pozdrav.
I to je ta na obali Dunava, Vila Peristeron. Kakav raj! Ljudi, dobrodošli, čekamo vas u zagrljaju raširenih ruku i otvorenih vrata. Šta se krije iza ove morske fasade? 5 smeštajnih jedinica, 2 dvokrevetne, single ležajevi i 3 trokrevetne. Od tih trokrevetnih 2 su sa bračnim ležajevima, a jedna je sastavljena od 3 single ležaje. Gosti imaju i svoj parking. Za svaku sobu predviđeno je posebno parking mesto. Hajde da zavirimo u unutrašnjost jedne od njih. Ajde, izvolite. Ej, Jovo, samo sekund. Zapazio sam jedan detalj. Grb Kraljevine Srbije. Otkud to? Taj pojam Kraljevina Srbije je dovoljan razlog. Mi svi koji živimo na ovom prostoru, na ovoj teritoriji, u ovoj oblasti, verujemo da je to bila naša država i da možda će nekad opet biti. Sad možemo u smeštaj. Izvolite. Au, što je slatko ovde. Sasvim u skladu sa gostima koji posećuju lepote ovog kraja. Dobro, sve ono što je potrebno za odmor tu je. 2 udobna single ležaja, klima uređaj zbog toplih leta koje karakterišu Golubac, televizor, naravno ljudi pred spavanje vole malo da pogledaju televiziju. Tu je moja knjiga Priče iz Brodića, obezbeđena za svakog gosta da pred spavanje, ko ne voli televiziju, pročita neku lepu priču o Golubcu, onako, bajkovitu, maštovitu. Da se nađe izazov za sledeći dan. Upravo tako. A i ugodna garnitura za jutarnju kaficu. Naši gosti vole da popiju kaficu u sobi, da se opuste uz pogled na Dunav i posle da krenu u svoje, ono što kažu, dnevne aktivnosti. Gostima je na raspolaganju i frižider. Svaka smeštajna jedinica ima svoj frižider. Evo, baš nam bili pre neki dan gosti iz Novog Sada. Oni kao uspomenu na svoj dolazak su nam ostavili suvenir mesta odakle dolaze. Lep znak pažnje. Tu iznad je prva pomoć i čajna kuhinja, a odmah pored je kupatilo. Izvolite, pogledajte. Moderno. Dopada mi se dizajn pločica. U svakoj prostoriji se vidi da baš vodite računa o higijeni. Vidi, u Golubcu ne moj smeštaj, već svaki smeštaj je idealan i odličan, da ne kažem savršen, zato što su Golubčani takvi ugostitelji. Kod nas mnogo se polaže na higijeni. Tako i treba. Da vidimo i drugi apartman. Izvolite. Ovde je interijer sličan prvom. Druga dvokrevetna soba, gotovo identična, raspored isti, sadržaj identičan. Razlike su u sitnim detaljima. Jednoj krasnoj biljci iza tebe i ovaj crtež poruka, zalepljen na zid. Pa, komentar je jedna naša velika pobeda. To je jedan moj turistički gol, aj tako da kažem, i kad vidim taj komentar ja se osjećam kao fudbaler koji je dao gol. Poruku je napisala jedna devojčica, dakle to je bila tročlana porodica, boravili su u smeštaju, vozili se nama čamcem, otišli i ostavili poruku. A poruka kad je pročitaš i kad se zamisliš nad njom, ostavlja onaj utisak ispunjenosti i sreće koju donosi ovaj posao kojim se mi bavimo. Treći apartman je smešten na spratu. Tako je. Po mom mišljenju najlepše. Trokrevetna soba, sadržaj je identičan kao ostale, ali osnovna razlika je pogled i ta terasa koju onako ljudi kad izađu na nju i sednu u ove stolice, osete pravi doživljaj i pravi spoj sa ovom našom jedinstvenom, neponovljivom i najlepšom rekom. Kakav prizor. Lepše je od mora. Jedan naš gost pre neki dan ovako mi rekao, kaže, ovo je kutak Grčke u Srbiji. Ali ja sam morao da ga ispravim, nije baš tako, malo je lepše i bolje od Grčke. I jeste. Čovek koji dođe ovde i ostvari dodir sa ovom rekom, može da stekne to jedinstveno iskustvo, taj jedinstveni spoj sa prirodom i može da oseti to što ne može nigde. Jednostavno, ta reka ima neku posebnu energiju i posebnu draž i to sve na čoveka ostavlja utisak prilične opuštenosti, ležernosti kojom u stvari ceo Golubac odiše. Da upijemo malo lepote u naše izmorene gradske duše. Ovaj golubački Santorini ima u prizemlju još 2 smeštene jedinice koje su nešto veće od prethodnih apartmana. Tako je, izvolite, ajte da vidite, to su naše trokrevetne sobe.
One nemaju, za razliku od ovih ostalih, pogled na Dunav, ali gledaju lepo na šumarak u okolini smeštaja. Podjednako je ljubko. A čini mi se da su ovi apartmani namenjeni više za porodicu sa decom. Imamo mogućnost dodavanja još jednog single ležaja u slučaju da je porodica četvoročlana. Naravno, to je sve u dogovoru sa našim gostima. Primetio sam da u svakom apartmanu imate divne slike sa motivima Dunava da inspirišu goste. Slike oslikavaju naš način života. Stvar prestiža je uživanje na obali Dunava, a imam osjećaj da ćete nas prijatno iznenaditi cenom boravka. Golubac sa svojim ambijentom i svojim sadržajem je mesto, destinacija koja je idealna i pogodna za našu građansku klasu, naše porodice, naše mlade parove, tako da je cena apsolutno prilagođena našem gostu, našem Srbinu iz Beograda, Novog Sada ili nekog drugog grada, gradića, mestašca iz Srbije koje putuje vamo i dolazi kod nas, tako da su cene jako pristupačne. Cene smeštaja variraju od 25 do 35 evra po noćenju, po smeštajnoj jedinici, dakle ne po osobi, već po smeštajnoj jedinici, a sve to zavisi od sobe i od perioda godine za koji važi rezervacija. Imao sam do sada prilike, x puta da sa gostima napravim tako dobar i prijatan odnos da postanemo prijatelji, a za prijatelje, znaš kako, cene nema. Sve cene padaju u vodu, u Dunav. Poenta priče je da čovek koji dođe u Golubac doživi i shvati ovo mesto onako kako ga mi shvatamo i kako ga ja doživljavam, a da je to idealno mesto za opuštanje i odmor i ko dođe na tu frekvenciju i taj nivo svesti, za njega, kako ti kažem, nema cene, on je naš. Inače, sve smeštene jedinice imaju internet i kablovsku, kao i grejanje, tako da Vila Peristeron radi cele godine. Domaćine Jovo, sad sledi ekskluziva. Turističke ponude Peristerona. Dobrodošli, ovo je posebno mesto, vikendica mog teče, a objasnit ću ti vrlo brzo zašto je posebno. Ajde, izvolite, dobrodošli. Aha, još smo bliži raju, mislim Dunavu. Ovo je gospođa Tetka, ovo je gospodin Teča, oni su naši domaćini ovde. Dobar dan, domaćini. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Pa od ove kapije u stvari kreće pravi seoski turizam. Vi ste ortodoksni, golupčani, pravi domaćini, starosedeoci. Nama je drago što ste došli, da vas ugostimo i to je pravo mesto za gošćenje. Moram da ti objasnim zašto je mesto posebno. Meni je već jasno kad vidim ovo plovetnilo reke tik pored nas, a Dunav miriše kao neki zavodljivi parfem. Kamera najbolje objašnjava zašto je posebno, a inače, Teče i Tetka, naravno, one su velike legende. Napravili su ovu vikendicu i sredili ovaj kutak, tako da cela naša familija ovde uživa rođendani, proslave, prezentacije, sve što treba nama, mi ovde to organizujemo i ostvarimo. To je za goste koji stvarno žele da Golubac dožive, osete i da ostvare tu svoju potrebu, da budu sami na nekom mestu gde neće biti opterećeni gužvom, gde neće ništa se dešavati formalno, zvanično. Znači, samo u tom smislu možemo da ih ovde dovedemo kao što bi doveli brata rođenog ili kuma ili nekog najboljeg prijatelja. Čuo sam da je kod Tetke i Teče ugostiteljski deo sjajan. Vidi, sad će ti Tetka i Teča objasniti kako mi ovde živimo i šta mi ovde jedemo i kako mi ovde uživamo. Okej? Važi, Ajde. pratimo te. Ajde. Ajde, izvolite. Ivo! Jel ima neka riba? Daj vamo da vidimo. Ajde. Daj da vidimo šta ima u tom ribarskom čamcu, šta si to uvatio. Daj da vidimo to. Opa, koliko je težak? Pa ima oko 3 kila. Koliko to košta? Pa ne znam. Daj ga vamo. A, ne znaš? Ne znam. Ajde ovako da vidimo mi da ga pojedemo pa da vidimo koliko vredi on, može? Može. Sa sve kanapom ga nosi. Važi, dogovoreno, ajde. Svaka čast. Samo da pitam ovog đerdapskog alasa kakav je ulov danas. Pa eto, samo to šarančice. Samo to za sada. Samo to. Nije uvek tako. Neka bude i bolje, naravno. Šta sve može da se ulovi ovde? Pa to je som, smuđ, šaran, bela riba. Ima svega.
Znači, gosti mogu da priušte vaš taze ulov za ručak. Normalno. Uvijek mogu da se provedu fenomenalno uz specijalitete sa Dunava. Mi vam plaćamo kad je probamo. Nema problema, probajte pa Za nas će dovoljno da bude. Hvala, Ivo. vidimo se. Pozdrav! A tetka i teča kuvaju punom parom. Evo, ta Z riba, šaran iz Dunava, živ. Bio. Bio. Nekad. Kad ga donao naš drugi ribar. Ne može sve živ. Kako ste podelili uloge? Ja sam zadužen samo za čišćenje i za pripremu, a sve ostalo je njen. Znači, ona ga sprema na klasičan način kako se kod nas vekovima spremala riba, bez ikakvih dodataka, bez ikakvih začina. Znači, onako kako moji dede i baba spremali, tako mi i dan danas spremamo. Pogotovo ta riba sa Dunava taze, ovako odmah tu uhvaćena i odmah tu pržena, to je nešto fantastično. A iza Jova organizuje i Kotlić. Ja sam požarnik. Jova priprema vatru. Gosti mogu da priušte sebi ovakav gušt uz vašu pomoć. Našim gostima bi uvek to omogućili, samo je važno da se unapred dogovorimo oko toga. Ko nije vičan kuvanju, ko tako nešto ne želi, mi imamo sjajnu saradnju sa restoranima u okolini Golupca i svaki naš restoran sprema ribu ovako kao tetka. I uvek možemo obezbediti catering za naše goste, tako da nema potrebe ko ne želi da kuva vatru i da se dima nadimi. Uvek može dobiti kontakt telefon restorana, jer možemo mi to učiniti u njihovo ime. Dakle, pomažete oko svega. Kotlić nam se fino zagrejao. Šta sve stavljate? Pa stavlja se luk, šargarepa, paprika i sad to malo da provri, pa ćemo kasnije posle ribu da ubacimo. Koja riba ide? Je li više vrsta? Pa trebalo bi da budu više vrsta. Ovde ima šaran, smuđ, mrena i tako. Začini su so, biber, aleva paprika, peršun. Vi videli ste povrće, luk, paprika, paradajz se stavi domaći mleveni. To je to. Bata mi deluje kao stručnjak za sledeće pitanje. Kako izgleda kad se zasedne? Jede se čorba, jede se riba, posle toga popije se vino, ako dođe neki drugar sa tamburicom, tako provedemo veče i sutra smo opet orni za posao. A i mi nismo nešto specijalno orni za neki veliki posao, mi radimo nama uvek dovoljno, uvek koliko imamo, toliko nam je dovoljno i dobro živimo, super živimo, mirno i polako. Kako drugačije pored mora? Tako je. A komšije Rumuni nisu ratoborni. Rumuni nisu, Rumuni su naši prijatelji. Oni slušaju našu muziku, nekad čujemo da naša muzika se tamo sluša. Blago gostima koji dođu kod vas. Pa eto, mi se potrudimo malo da to bude dobro. Lepo je i nama kad gosti dođu, jer volimo da budu gosti sa nama, ne volimo da budemo sami. To je pravi seoski turizam. Jeste, to je pravo. Ukoliko želite da rezervišete apartmane na lepom plavom Dunavu, ovo je sve što bi trebalo da znate. Ključni sadržaj današnjeg domaćinstva je obilazak brodićem Peristeron, remek dela prirode Srbije zvanog Đerdapska klisura. Zahvaljujući tebi, mnogi su ga već upoznali izbliza, ali Đerdap krije još mnogo tajni koje otkrivaš u svojim turama. Neki od njih ćemo ostaviti da ih otkriješ budućim gostima. A mene sada zanima kako je jedan iskusni istoričar kreirao krstarenje iz snova. Ljudi, ovako, dobrodošli Golubac iz brodića, tura moja turistička, je osmišljena tako da goste Golupca upozna sa identitetom ovog prostora i to na najinteresantniji mogući način. U brodiću tokom plovidbe Dunavom. Tako da mi ukrcamo se u Golupcu, plovimo nizvodno, tura može traje sat vremena ili dva u dogovoru sa gostima i tokom ture gledamo ona najlepša i najzanimljivija mesta koja krase okolinu Golupca. Ja malo kao istoričar, turistički vodič i pre svega Golupčanin pričam priče o tim lepim mestima koje gledamo sa reke, koje sam između ostalog i zapisao u jednoj od knjiga koje sam napisao u Golupcu. Priče o manastiru Tumane, o Golubačkoj tvrđavi, o Golubačkoj klisuri i o Golupcu. Svi izađu zadovoljni, srećni, sa 2 sata onako jako kvalitetno provedenih u Golupcu i na Dunavu. Golubac možeš doživeti samo sa Dunava, na Dunavu i samo u vezi sa Dunavom.
Tako da je Golubac iz Brodića u stvari najbolji način da se ovo mesto oseti, doživi, da se jednostavno shvati. Približavamo se Golubačkoj tvrđavi. Može li jedan kratak kurs za početnike? Tvrđava je tu pred nama. Najbolji njen doživljaj sa reke. Ući ćemo u uglove sada, gde ćemo je gledati sa reke i vidjet ćemo zašto je bila neosvojena tokom cele istorije. Divit ćemo se njoj, doći pod njene zidine, divit će se jer je jedinstvena, neshvatljiva, neponovljiva, čudesna. Njena istorija je obavijena velom tajne i misterije. Niko nije još saznao šta je to Golubac tokom istorije bio, zašto je bio neosvojen, kada je napravljen, ko se tu sve borio, zašto su se ljudi oko ove tvrđave sukobljavali. Istoričari su pokušavali da zagrebu istine, a nešto o tome ćete čuti na turi. Domaćine i ovo, upravo ulazimo u klisuru. To je jedinstven doživljaj, iskustvo. Uživajmo zajedno. A sad, ekskluziva iz inostranstva. Dobrodošli u Golubačku klisuru. Ovo je prva od 7 kompozicija Đerdapa i upravo gledate jednu od dve najveće istorijske znamenitosti Golubačke klisure. Prva je naravno naša tvrđava, a druga je Baroševa tabla koju možete odavde da vidite. Je u stvari austrougarski pandan Trajanovoj tabli. Dakle, krajem 19. veka austrougarska vlada je na ovom prostoru koji mi sada plovimo sprovela jedan veliki graditeljski poduhvat. U to vreme postoje čitav niz stena, dakle, koje su štrčale iznad površine reke i još opasnijih stena koje su se nalazile samo malo ispod površine Dunava. Sve te stene su ometale plovidbu Dunavom. Zašto? Zato što su bile fizička prepreka i zato što su oko njih stvarani virovi, brzaci, kovitlaci i zbog svega toga plovidba Dunavom u Đerdapu je poistovećivana sa poduhvatom. Zbog svega toga, austrougarski, najpre politički vrh, osmislio je projekat, regulaciju plovnog puta kroz Đerdap. Da bi sve to bilo izvršeno, na ovom prostoru od Golupca pa sve do Kladova izgrađeno je 9 takozvanih plovnih kanala. Izgradnja jednog od tih kanala podrazumevala je da se ukloni svo stenje. U 19. veku to je bio istinski poduhvat. Da bi Austrougari to sve izvršili, morali su da angažuju čitavu armiju radnika. Preko 9000 radnika je bilo angažovano na tom poslu. Taj posao je vršen duže od 10 godina. Morali su da izmisle posebna plovila da bi sve to ostvarili, da bi na kraju, kad je crta bila podvučena, 1,5 miliona kubnih metara kamena bilo izvučeno iz Dunavskog korita. Inicijator celog tog projekta bio čovek koji se zvao Gabriel Baroš i koji u to vreme u austrougarskoj vladi bio ministar saobraćaja, nazivan gvozdeni čovek, odnosno gvozdeni ministar, zbog svoje volje i energije da ceo taj projekat sprovede. A Baroševa tabla isklesana je na mestu gde je prvi od tih kanala izgrađen i otvorena je 1896. godine svečano u momentu kada je u prvi od tih kanala uplovio zajedno sa austrougarskim carom Francem Jozefom naš kralj Aleksandar Obrenović. U nastavku dana, na preporuku domaćina Vile Peristeron, imali smo veliku čast da obiđemo važnu svetinju ovog dela Srbije, manastir Tumane, gde nas je dočekao otac Zosim. Pomaže Bog, oče! Bog vam pomogao, Bog vam dao svako dobro, vama i vašim bližnjima i vašim gledalcima televizije Balkan. Hvala vam. Postoji jako lepa priča, da kažemo legenda o nastanku manastira Tumane, pa da vas zamolim da je čujemo. Da, manastir Tuman je osnovan negde oko Kosovskog boja. Ktitor ove svetinje je Vojvoda Miloš Obilić. On je rođen u obližnom selu Moleševu, a selo Dvorište gde ste prošli, dan danas mogu da se vide iskopine njegovog dvorca. Doduše, taj zamak nije iz hollywoodskih filmova, to je više jedan koliba od čvršćeg materijala. Vojvoda Miloš je pripadao jednom najvišem redu viteza Ognjenog zmaja. Za našega ktitora ove svetinje vezano je jedna legenda koja se stopila u istinu. Jer u nekim dokumentima se on pominje i kao Kobilić, ali ne slučajno, jer on rođen je kao posmrćen, majka mu se upokojila na porođaju, tako da ga je odojila jedna kobila
i sa ždrebetom, ždralom koji će postati njegov art do samoga kraja svoga života. Monah Zosim iz obližnje Tumanske šume, pripadnik Sinaita, odgajao je Miloša Obilića. Jedno jutro pred kosovski boj, vojvoda je jahao kroz tu šumu na svome ždralu. Odapeo je strelu, misleći da je ulovio divljač, ali kad se približio, shvatio je da je ustrelio Zosima. Njegovi vidari nisu uspeli da izleče monahove rane i tu je preminuo, na mestu današnjeg manastira uz reči Tume mani, u prevodu ovde me ostavi da umrem. Tako je nastao naziv ovog manastira, koji je tokom svoje istorije 3 puta građen. Manastir je naš oslikan krajem 20. veka, rađen je srednjovekovnom tehnikom kako su se sve bogomolje radile u vreme Nemanića, na svežem afteru. Manastir je u svog postojanja bio uvek muški, samo jedan kratak period od 48 godina bio je pod vodstvom igumanije. A onda 2014. se ponovo lupiti igumanska paterica i doći će iguman Ahimadri Dimitrije iz manastira Zaova i počeće obnova ove svetinje. Manastir Tuman opet, osim moštiju Svetoga Zosima, posjeduje i mošti iz novijeg vremena Svetoga Jakova Arševića. Manastir Tuman posjeduje i deo ruke Svetoga Nektare Eginskoga. On se upokojio pre 103 godine od bolesti raka. Njegovim molitvama se leči bolest karcinom, a ja lično mislim da bolest ovoga veka nije karcinom što napada telo. Bolest ovoga veka napada dušu, to je nedostatak ljubavi, otuđenost i sve češća depresija. Uvek mi je bilo atraktivno kad se nađe Beograđanin u seoskom turizmu. Kad to čujem, zamislim kako bi se ja snašao u toj ulozi i ne znam da li bih mogao. Kako si se ti odlučio da napustiš grad i upustiš se u ove vode, u svakom smislu te reči? Pa vidi, ja sam rođen u Beogradu, odrastao sam tamo. Kad sam završio fakultet, istoriju, dobio sam posao u Golupcu kao nastavnik istorije. Bio sam zamena nastavnici koja je otišla na porodiljsko odsustvo. Međutim, meni dolazak u Golubac nije bilo ništa što je nepoznato i strano, jer moji roditelji su Golupčani, tako da sam ja došao faktički u svoje mesto i ja sam sebe doživljavao kao Golupčanina i dok sam odrastao i živeo u Beogradu. I u vreme tih nekih 2 godine rada ja sam odlučio da ću se u Golubac definitivno doseliti i da ću živeti ostatak života u Golupcu. Ja sam kao student istorije dobio jedan mali čamac dužine 4,5 metra od teče, koji mi je taj čamac poklonio jer je znao da sam ja onako jako emocijama vezan za Dunav i da su čamci moja strast. I tim malim čamcem, kao student istorije, ja sam plovio Dunavom i video da je Golubačka tvrđava jedna velika atrakcija i ja sam shvatio da bi možda nekome bilo interesantno da ima tu neko lice koje će protumačiti taj kamen iz zidine i koje će ispričati neku priču o tvrđavi, odnosno da je tvrđavi potreban vodič. Kada god bi video nekog ko na tvrđavu dolazi, ja bi izašao pred njih na put, predstavio se kao Jovan, student istorije i ponudio mogućnost da im pričam priču o tvrđavi, vozeći ih čamcem na vesla oko Dunava. I ta ideja je bila fenomenalna jer su ljudi bili oduševljeni time što neko ko je student, hoće nešto da radi. Kad sam prestao da radim u nastavi, rešio sam da taj studentski posao malo uzdignem, profesionalizujem i mislim da sam u tome danas uspeo. Mislim da je i više nego očito da jeste. Turisti dolaze, a dolaze i javne ličnosti. Od kako se stvorila ta priča o Golupcu iz Brodića i cela priča da vi sa Jovanom 2 sata putujete i pogledate ovaj ceo prelepi kraj, jer je ovo jedno, da kažemo, od najljepše, možda 3 najljepše tačke, možda na čitavom Balkanu. Golubac iz Brodića bi trebalo da zapratite, da vidite šta Jovan radi ovde, koje sve ljude zanimljive vodi, da pogledaju ovaj prelepi deo istoka Srbije. Poseta Golupcu je prava stvar i ovo je još jedan dokaz da Srbija posjeduje takve prirodne lepote koje
ljudi jednostavno moraju da idu. Ja sam, kao i članovi moje porodice, naravno, oduševljen i želja mi je bila da i njima i sebi na kraju kraja pokažem i vidim sa čime mi raspolažem. Ja sam za ovu priču saznao od našeg velikog prijatelja iz Brazila, Tiaga Pere, koji vodi ovde svoje prijatelje. Rekao sam moram da dođem kad mi je rekao da postoji čovjek koji se zove Jovan, koji je istoričar iz Beograda i koji je sve ostavio, došao ovde na Dedovinu da pravi ovu priču koja je sjajna, jer to je Srbija koju volim, to su inicijative koje volim i to su ljudi koje ceni. Zahvaljujući ovom vodiču i naše današnje akcije bila veoma uspešne. Išli smo da gledamo božanstvenu Golubačku brđavu i izdvojila bi naravno predivan predeo šume i pešičke staze, manastir Tumane, prosto za svake trefove. Domaćini, ulov nam je spreman, a ambijent dodatno doprinosi ugođaju. A čini mi se da još nešto fali na stolu. Pa da, donosi domaćica. Da li je gotova čorba? Gotova, evo, izvolite. Zamolio bih vas da mi vi sipate. Najbolje ćete da mi proberete. Jao, kakav miris. Sad će da bude i ukus. Nisam nikada jeo ovoliko svežu čorbu. Postaće mi merne jedinice za kvalitet svih ribljih čorbi koje ću jesti do kraja života. Znate li gde smo mi sve danas bili? Ogladneli, boga mi. Da, ceo dan. Jedna ova kašika mi je kao onaj Asterixov eliksir snage. Pa sad je slađa nego da ste je jeli odmah. Istina. Greh je dirati savršenstvo. Moram da vam pružim ruku. Sad znam, kad krenem ka istoku... Gde da svratite na lepu čorbu? Vato, čuvajte je kao malo vode na dlanu. Ja ne popuštam. Da ne zapostavimo ni domaćinov specijalitet. Jovo, zamolit ću te da mi odabereš jedan kotlet. Samo jedan. Ove što je ispao je za mene. Pa, deluje fino. Dobro, hvala. Ovaj deo uvek biram za Svetog Nikolu. Meni je najlepše taj mastan deo. A obično, na primjer, ko ne zna da jede ribu, on kaže to nije kao lepo, a ko zna da jede ribu, njemu je to ukusno. Hvala na komplimentu. Evo, gledaoci, da vidite kakav vas hedonizam čeka na ovim obalama. Rajska hrana. Spremljeno kako treba. Mislio sam da sam jeo šarana u životu. Sad više nisam siguran. Vredeo je trud, a? Ima dve varijante. Prva je da nema cenu, znači ne plaćamo. A druga je... Koliko vredi taj šaran, koliko ćemo platiti? Ti si ovo domaćin pa reši to, jer ja nemam dovoljno kinte da platim ovu blagodet. Ne, i u pravu ste, treba Jovan da plati. Ajde da se složimo ovako. Evo, praću tanjire. Sutra ja i Teča ceo dan vozimo ture i koliko zaradimo, toliko ide za ribu. Prvi radni dan radimo za šarana. Opa, pa fino vi zarađujete ovo. Nema cenu. A mi ćemo u skladu sa stihom. Nad tobom najlepše sviću zore. Dunav je naše more. U to ime da nastavimo mi druženje. Pa Zora kad dođe, dobrodošla. Ajde, zdravlje. Živeli. Živeli. I svaka vama čast kako uživate. I da se još jednom podsjetimo najvažnijih informacija za uživanje u vili Peristeron na obalama Dunava. Jovane domaćine, pozdravi mi puno tetku i teču. Obećao sam im da ćemo se videti uskoro. A tebi mnogo hvala što si pokazao zašto su Golubac i Đerdap jedna od top 3 destinacije srpskog turizma. A kako i ne bi bio kad ima ovakvih mladih domaćina koji čuvaju tradiciju i gostoljublje. Kogod je bio u Golubcu, niko nije otišao ravnodušan i gotovo svi, iz iskustva pričam, vratili su se i siguran sam da ćete vi biti jedan od njih, a Golubac će 100% biti neprikosnoven. Do narednog susreta želim ti mirnu plovidbu. U zdravlje!